ovako. Opa! Veli, ovako samo, ovako. Tako, tako. Tako. Tako, vodu. Ne toliko, Dobro. Šta radi ona, jel se smešno? Daj Ranko, što ne gi snimiš? Eto šta im je smešno. Ajde, kupajte Riba. se. Kako perete kosu, ajde? Ajde. Perite kosu. Perite kosu, tako. Ajde Ivana da pere kosu. Ti njemu da pereš. Da, ajde. Keli ti seki. Tako, ajde. Tako. O. Sad ti bati.